kažem neke stvari, ali... Gledaj, obukao sam se. Sve miriši, sve sam čist, oprao sam se. Eto vidiš. Nisam ja baš toliki seljak kak izgleda. Napravit ću ono što budem napravio. To će biti pseudo-dokumentarac o jednom životu. Još nešto. Htio sam ti nešto reći. Vidiš, ti to mene razumiješ. Htio sam ti reći da ja osobno sebe ne smatram niti glumcem, niti ne znam čim, reći sam da, doduše, mada ne iskud, nije glavne veze, nisam ništa režirao, dobro, ako mogu da budem ovo, ali recimo ne, glumcem ne, i ne želim biti glumac, da me kužiš, kao prvo moja memorija je koncentrirana samo na ovo, gle. Ne mogu naći. Nisi ni čašu piva donesao. Aj. Ljudi na socijalnom. Misle da sam ja nekako ljenčina, ali ne znam šta je. Ne znam, možda čak i ti, nemam pojma, ne. Ja sam znao radit ko... Imam u glavi. Ide mi to na živce, jer... To zvuči kod da sam jadan, kod da sam ne, meni ništa nije žao u životu, ništa. Ja imam najboljih prijatelja, imam dosta prijatelja, nije bitno, ali bitno mi je to da pa da nije stvarno. Pa šta ćemo štaka? Hoćeš me nešto, nećeš me, budeš me krivo sva, dobro, nema veze, ajde. Hoćeo sam, svejedno mi je. I onda mi je baš zabavno možda bude bilo. Zašto ne? Pa pozovi ga, pojna. Ništavil, ničeg, nema ničeg, otupljenost. Ja sam recimo prije što si ti došao, još sam opet vježbao neke stvari, ali imam, Zlatko mi dao kazetofon i pustio sam si Enju i ne znam šta, pustio sam si još Stinga, ne znam. I recimo sad pustiš te fotografije i šta ja znam i ono što ja pričam i tu i tamo i ispočetka i u sredini, ili tu i tamo kad treba, ako ne treba, ne treba. Vrlo jednostavno. Ovo još nešto. Želim to doživjeti kao tragediju, nego... Čekaj, pa nije završilo, pa nisam još mrtav. Kužiš poantu? Čemu? I onda 3 točkice. Na kraju filma. The end. 3 točkice. The end. Vrlo jednostavno. I onda je to kraj. Mjau.